A mi postavljamo pitanje da li je pronađen Nojev kovčeg? Da li je pronađen Nojev kovčeg? I pre nego što dođemo do toga, želeo bih da čitam biblijski tekst koji se nalazi u Matejevom evanđelju, 24. poglavlju, od 37. do 42. i 44. da pogledamo jednu izjavu koju je Isus dao. Jer kao što je bilo u vreme Nojevo, tako će biti i dolazak Sina čovečjeg. Jer kao što pred potopom jeđahu i pijahu, ženjahu se udavahu do onoga dana kad Noje uđe u kovčeg i ne osjetiše dok ne dođe potop i odnese sve, tako će biti dolazak Sina čovečeg. Tada će biti dva na njivi, jedan će se uzeti, a drugi će se ostaviti. Dve će mleti na žrvnjima, jedna će se uzeti, a druga će se ostaviti. Stražite, dakle, jer ne znate u koji će čas doći Gospod vaš. Zato i vi budite gotovi, jer u koji čas ne mislite doći će Sin čoveči. Dakle, vidimo pre 20 vekova Isus Hristos u jednom svom obraćanju ljudima spominje Noja. Spominje Nojevo vreme. Kaže šta se to događalo u najkraćim crtama i kaže pazite, jer veoma slično vreme će biti i na samom kraju. Veoma slično. I mi ćemo nešto od toga govoriti na kraju. Ali krenimo u našem putovanju. Idemo sada u Tursku. Moram da vam kažem da pre par godina kada sam zajedno sa svojom suprugom i sa još 80 nas, koliko nas je bilo u onom double deckeru, autobusu na sprat, kada smo išli za Tursku, trebalo nam je 26 sati iz Beograda dok nismo stigli do tamo. Zaista dugo putovanje. Ako ste putovali do tamo, znate gde sve morate proći da biste stigli. I naravno, mi smo tada obišli i sam Istanbul. U drugom putovanju išli smo, obilazili 7 crkava iz Otkrivenja, o tome ćemo govoriti posljednjeg večera. Ali vi znate da sam Istanbul je izuzetan grad i isto tako imate poznate džamije, Aja Sofiju. Dakle, i možete ući unutra i gledati prošlost iz toga vremena. Naravno, da biste prešli na drugu stranu, da biste prešli u Malu Aziju, morate proći Bosfor. Veoma brzo taj trajekt preveze sve one koji su tamo, ne znam, 10, valjda 11 minuta. Brzo to ali glavni grad ipak nije Istanbul. I vi znate samu istoriju, ja ću samo u nekoliko rečenica to spomenuti. Nije to bilo tako jako davno, 1923. godine, kada se odlučilo da Ankara u stvari postane glavni grad. Poznata ličnost, veoma poznata ličnost jeste iz 19. maja 1919. godine sam general u to vreme Ataturk, dakle Mustafa Kemal Ataturk, krenuo je iz jedne luke Samson i odlučio je da napravi promenu i zaista je ostvario. I kada uđete u samu Tursku, gotovo, kako mi to kažemo nekim našim ljudskim žargonom, na svakom koraku vi ćete vidjeti njegov spomenik, njegovu statu, vidjet ćete podsjećanje na te dane, oni ga zovu da je on otac nacije i zaista je uradio veliku stvar. I zato kada je umro, on je bio sahranjen i nalazi se sahranjen, dakle, u ovom mauzoleju koji je podignut njemu u čast. Kada je u pitanju sama Ankara, ona u stvari se nalazi na području gde su nekada živeli Hetiti. I mi ćemo danas malo u svom iznošenju govoriti o tome, iako ćemo putovati još malo dalje, još 230 km, da bismo došli do jednog maloga mesta koji se zove Bogaskoj. Mesto Bogaskoj. Zašto u stvari idemo tamo? Zato što ćemo tamo naći hetitsku kulturu, odnosno grad koji nije bio poznat. Biblija je samo govorila o njemu, Biblija je govorila o Hetitima i niko drugi u istoriji nije beležio o tome. I tada su mnogi počeli da se smeju Bibliji, da se smeju Svetom pismu. Eto, govorili se o nekoj kulturi, govori se o nekom narodu, govori se o nekim velikim ratnicima koji su harali svetom, ali to nigdje nije poznato. I Hačesus je u stvari grad koji mi sada posmatramo.
Prva tablica koja je u stvari bila otkrivena, samo jedna jedina tablica, bila je to 1871. godine. 1871. godine samo jedna tablica je spomenuta, u kojoj je bilo zabeleženo ime ovoga naroda, a onda su počela istraživanja dalje i pronađen je jedan ogroman hram iskopavanjima daljim. Bilo je to 1906. odnosno 7. godine. Pronađen je hram sa mnoštvom, oko 70 magacina za hranu. I tamo su pronađeni, ni manje ni više, 10.000 tablica. 10.000 tablica, koje su u stvari govorili o Hetitima, o njihovom načinu života. I kada pogledate to područje koje je sada već istraženo, koje je sada otkopano, tada vidite način njihovog života, gde su čuvali hranu, kao što su recimo ovakvi jedni žbanovi, ali ogromni. Postoje neki koji imaju zapreminu čak i 3.000 litara. Dakle, ogromni, verovatno za čuvanje žita ili nečega drugoga. Tako da pokazuju nam su to. Ajde sada da uđemo u sam grad i da vidimo, imate sam ulaz u grad koji je kraljevska kapija i ulazimo polako unutra, ali ono što zapažamo veoma brzo, da nailazimo na jednu veliku prepreku. A to je jedan tunel kroz koji morate proći da biste ušli u grad. Tunel je, ako možete da vidite, istina, to je dosta daleko. Pogledajte ovu malu belu tačku, to je drugi kraj tunela. 71 metar je dugačak. 71 metar. Da biste ušli u grad, vi morate kroz ovaj mali prostor da prođete 71 metar da biste ušli u sam grad. I naravno tamo su lepote samoga grada, dakle imamo razne kapije, evo ovo je lavlja kapija i vidite sami, evo vidite ovde imate lava, drugi istina nema glavu, ostaci, dakle, ali lavlja kapija, ulazimo unutra i nalilazimo na dva hrama. Jedan od njih je posvećen Bogu Oluje. A s druge strane, drugi hram koji je Belov hram. Ljudi su dakle obožavali bogove, Bog Oluje, smatrali su da je to jedna određena velika sila koja jeste božanstvo, koja šalje te gromove, koja šalje te munje i tako dalje, i samim tim su se plašili svega toga. Ali na samim zidovima grada vi imate mnoge crteže, skulpture, ornamente koji vam pokazuju o načinu, recimo ovdje imamo vojnike, načinu ratovanja, vidimo ovde sveštenike koji su služili u tim hramovima. Imamo razna božanstva koja su bila iz same prirode, recimo vidite ovde nekakvog, ne znam da li je to dvoglavi orao ili nešto slično tome, dakle jedna vrsta božanstava. Imamo isto tako boginju lova, koju su isto tako obožavali. Dakle, svi ti ostaci koji su danas otkriveni govore nam o velikoj kulturi, o velikom narodu koji je živeo u to vreme. Na samim zidovima imate crteže njihovih vojski. Ovde imate jedan i drugi crtež, pokazuju hrabre vojnike koji su uglavnom ratovali sa konjima. I brzo su prelazili na drugo područje. Možemo kazati, istorija sada nam kaže da su oni mogli da se suprotstave i samim Egipćanima, a za Egipćane znamo da su zaista bila velika, moćna vojska, ali su se usudili da se suprotstavljaju njima. Kada danas ljudi koji se bave malo tehnikom pogledaju sve ono što je otkriveno, onda napravili su jednu ovakvu maketu koja pokazuje koliko je veliki bio ovaj Hetitski grad i narod koji je živeo u njemu. Mi ćemo naravno krenuti malo dalje, plovit ćemo jednom rekom koja inače je u prevodu se zove Crvena, Kazimalak reka, i otići ćemo u grad koji se zove Avanos. Avanos nije to jako veliki gradić, ali ono što je veoma karakteristično jeste da se ljudi bave uglavnom sa dva zanata. Jedan od njih je grnčarija.
Jedno, zbog čega? Zato što sama reka koja se zove Crvena reka nosi takvu vrstu zemlje od kojih se može praviti grčarija. Čak su, pogledajte, podigli i spomenik koji pokazuje, dakle, grčara koji pravi sve to. S druge strane, oni su poznati i po pravljenju tepiha. I ako ste bili u Istanbulu ili bilo kojem drugom turskom gradu, u mnogim trgovinama vi ćete naći u stvari njihove proizvode iz Avanosa koji su veoma tradicionalno, veoma dobri, kvalitetni, ali samim tim čim je nešto dobro i kvalitetno, kako je? Odmah je i skupo, je li tako? Ali dobro, ko ima novca nije problem. Veoma su jednostavni ljudi, jednostavno žive, ali mi hoćemo da posjetimo još jedno mesto. Avanos nije nam toliko bitan kao savremeni grad, nego u stvari hoćemo da odemo u jedan podzemni grad. Podzemni grad koji se zove Darinkija. Darinkija. Zašto? Šta se u stvari tamo događa? Ljudi su se sklanjali, bežali od neprijatelja koji su bili tu oko njih i kada se to dogodilo, tada su silazili u podzemne hodnike. I bio je jedan ogroman kamen, kao što vidite, koji je bio navaljen na sam ulaz. Imali su sve tako dobro urađeno da su imali određene rupe za vazduh koji je trebao da ulazi tu, zato što to nije bilo tako malo. 7 spratova ispod zemlje. 7 spratova ispod zemlje. Dakle, nešto zaista fascinantno. To je jedno mesto koje mene oduševljava. Sjećam se kada smo bili u Rimu i kada smo silazili dole u katakombe, gde je 300.000 ljudi sahranjeno, Jevreja koji su se sklanjali, koji su bežali za vreme progonstva Rimskog carstva. I ovo mesto je nešto slično tome. Jednostavno, nemojte da mrnete bez vodiča. Dakle, 7 spratova ispod zemlje. Sve su to hodnici, sada je to sve obasjano i možete lepo proći. Oni su tačno znali gde treba da idu. Ali ono što je isto tako veoma interesantno, jesu lavirinti koji su vodili, gde su imali posebno odvojeno mesto gde čuvaju hranu, mesto gde su čak i stoku životinje držali tu ispod zemlje, ali znate šta je interesantno? Imali su i crkvu ispod zemlje. Na 7. nivou, najdobnjem nivou, bila je crkva. Bila je crkva. I to je ono što nas u stvari oduševljava. A ići ćemo sada na jedno drugo mesto, u jednu dolinu koja se zove Gorema. A u stvari to mesto je rimska provincija Kapadokija. Zaista ogromno jedno mesto. Malo ćemo se voziti balonom da bismo mogli da vidimo ovaj ovde grad, u stvari jednu tvrđavu koja je uklesana u samoj steni. Zašto je sve ovde tako? Imamo iz prošlosti neke savremenije zgrade kao što je ova, ali mi ćemo se polako penjati gore i naići ćemo na neke veoma neobične stene. U stvari to nisu stene u onom klasičnom smislu, nego u daljini, vidjet ćete malo kasnije, nalazi se vulkan, koji u stvari svojom erupcijom izbacio lavu, a kasnije su ljudi opet iz razloga zaštite od neprijatelja počeli da prave čak i stanove svoje u tim stenama. Evo nas sada skroz gore na vrhu i kada pogledate u daljini, ovde vidite, dakle, vulkan, istina, on jeste sada ugašen, on nije aktivan, ali kada je izbacio svoju lavu, svo to područje koje je ogromno područje, preko 256 kvadratnih kilometara u okolini, dakle nije lava skroz otišla, ali to kapadokijsko, dakle područje je te površine, oni su napravili kuće. I zaista, pogledajte, veoma interesantno, te stene koje imaju rupe, prozore, vrata i svo to područje, dakle, je takvo, različitog oblika imate, vidite, stanove koji su u obliku kao nekakvog šatora, evo ovde je ulaz, neke imaju dimnjak, je li tako? Dakle, nije tu izlazio dim, ali vidite, kao neka kapica od gore. Veoma neobičnog izgleda i ljudi su se tu sklanjali.
Bilo je veoma interesantno vidjeti sve to i posmatrati šta sve čovek može da se seti, šta može da uradi, ali muka čoveka natera na mnogo šta, zar ne? Tako i oni, bežeći od svojih neprijatelja, su se sklanjali i mi kada pogledamo celo to područje koje nam je veoma interesantno. Pogledajte, cela ta dolina, tu su nas hiljade i hiljade tih raznih šiljkova koje izlaze iz zemlje gde su ljudi pravili sve to. Zbog čega sve ovo sada posmatramo? Želeo bih da idem u knjigu Dela apostolska, 2. poglavlje i da čitam 9. stih koji kaže: Parčani, Miđani, Elamljani i koji smo iz Mesopotamije, iz Judeje i Kapadokije i iz Ponta i Azije. Šta se dogodilo? Apostoli su počeli da propovedaju evanđelje. Isus Hristos više nije bio na ovoj zemlji. Posle svoga vaskrsenja i 40 dana boravka na ovoj zemlji otišao je gore na nebo, ali apostoli su počeli da propovedaju Hrista. U to vrijeme je bio veliki jevrejski praznik, masa ljudi je došla iz čitavoga sveta da bi bili tu prisutni u Jerusalimu, ali bilo je oni koji su bili, kaže ovde, iz Kapadokije, upravo iz područja koje smo mi sada posmatrali. I oni su čuli ko je Isus Hristos, da je živeo među njima, da je boravio ovde, da je umro, da je vaskrso i otišao gore na nebo. I zapažate, dakle, iz tih krajeva ljudi su se vratili natrag svojim kućama i u stvari postali hrišćani. Pogledajte još jedan tekst koji je zabeležen u 1. Petrovoj poslanici 1.1. Petar piše: od Petra, apostola Isusa Hrista, izabranim došljacima, rasijanim po Pontu, Galatiji, Kapadokiji, Aziji i Bitaniji. Šta nam to govori? Da su ljudi postali hrišćani, da su prihvatili istinu evanđelja i Svetoga pisma i da su počeli da slede Hrista. I danas ljudi koji žive tamo su veoma jednostavni, bave se običnim poslovima, ali oni koji su tamo živeli bili su hrišćani. Sve do 3., 4. veka hrišćanstvo se veoma namnožilo. Ukažu da smatraju da u 3., 4. veku već oko 30.000 hrišćana bilo u tom području same Kapadokije. Kako to znamo? Ne samo po ovome krstu koji vidite u steni, krst je mogao da ukleše, je tako, bilo ko, nego u stvari vidimo da su imali i crkvu. Sećate se, u Darinkiji crkva je bila na 7. nivou, skroz na najdonjem delu, u tom podzemnom gradu. Ovde vidimo u Kapadokiji, u tim stenama koji su uklesali sebi za stanove, napravili su sebi i crkvu. Nisu želeli da jednostavno budu bez mesta gde će služiti Bogu. I kada uđete unutra, pogledajte ovu kupolu koja ima hrišćanski znak, ali isto tako ima i obeležja hrišćanstva koje nam pokazuju da su prihvatili Hrista, verovali u njega i trudili se da žive onako kao što Sveto pismo kaže. Ali i putovat ćemo još 24 časa. Od, Kapadokije 24 časa nam treba da bismo stigli na sledeće mesto i mi ćemo u stvari vidjeti da su tu ljudi koji, letnje doba je bilo, ljudi su, bila je žetva, žive veoma jednostavno, još uvijek neki za njivu koriste i za oranje životinje, krave, dakle ne samo konje, dakle veoma jednostavno žive, seoski jedan život. Međutim, ono što mi hoćemo da posjetimo jeste jedna tromeđa Armenije, Irana i Iraka. Dolazimo u stvari do jednog mesta koji se zove Agridak. Agridak. Ovo je jedna planina za koju se smatralo da se na njoj nalazi Noev kovčeg. I posjetit ćemo malo to mesto, vidjet ćemo ljude i koji žive tamo. Pogledajte bogatstvo voća, povrća, zaista veoma plodno, veoma prekrasno. Kada postavljate pitanje ljudima, kažite nam gde se nalazi Noev kovčeg, veoma će ljubazno potražiti nekoga od dečaka koji će vas voditi gore na to mesto.
Šta se u stvari dogodilo? Samo ukratko da ispričamo. Mi smo čitali biblijski tekst iz Novog Zaveta, ali ja vas podsjećam ono što vi znate. Jeste, Bog je kazao Noju, još 120 godina i ja ću poslati vodu zato što se narod pokvario. Izveštaj Svetoga pisma kaže da su misli ljudi bile svagda samo zle. Ne samo dela, ne samo postupci, nego misli su im bile zle. A kao u čemu čovjek razmišlja, to će i uraditi. Strašno jedno stanje. I zapazite, opet, Bog nije odmah poslao vodu, nego kaže, evo im još 120 godina, ti ćeš napraviti brod i pozvaćeš ljude da uđu unutra u njega. I zaista, Noje jeste napravio kovčeg prema dimenzijama koje su tačno date, koliko dugačak, koliko širok, koliko visok, koliko nivoa treba da bude unutra, gde će životinje ući. I onda se dogodilo stvarno čudo posle 120 godina, a to je da su životinje par po par počele da ulaze unutra. Nije Noje uzeo, znate, laso i išao pa ih jurio okolo, pa ih dovodio, nego je to bilo stvarno Božje čudo, da su one po nekoj direktivi, sigurno Božjoj, počele da ulaze unutra. Ali znate kako naš narod kaže? Svakog čuda 3 dana dosta. Znate. Jeste da je narod video čudo koje je dogodilo, ali njih to ne zanima. Kiša nikada nije padala do tada, nikada nije padala, jer Biblija kaže da je bilo toliko rose na zemlji, da je natapala svako jutro, da nije trebala kiša. Da li je bilo oblaka? Ne znam. Možda kao dekoracija, ali nije padala kiša. I Noe kaže, padaće kiša, a oni se smeju. Nisu prihvatili i potop je došao. 40 dana je lila kiša. Od gore, kaže, iz zemlje, sve je bilo iznad svakoga brda, 15 lakata, kaže Sveto pismo. Znači, rekli ćemo, hajde, neka je to pola metra, 7,5 metara vode bilo iznad najvišeg brda. A onda Sveto pismo kaže da se brod zaustavio na Araratu. Na Araratu. I u stvari mi, evo, hoćemo da obiđemo to mesto, ali hoću jednu stvar interesantnu da vam navedem, a to je tekst iz 1. Mojsijeve 8:4. 1. Mojsijeva 8:4, samo moment da ja nađem, evo ga. Kaže, tu se ustavi kovčeg 7. meseca, dana 17. na planini Araratu. Na planini Araratu. Moram da koristim još jedan prevod, uzet ću još dve Biblije, drugih prevoda, da biste zapazili ovu interesantnost. Kod nas kaže planini Araratu. Planini Araratu. Pogledajte još 2 prevoda, uzeo sam engleski prevod, to je dakle novi prevod Biblije, i uzeo sam jedan prevod koji je uradila iz Hrvatske katolička crkva, da vidite prevod stvarnost, da vidite veoma interesantno vezano za ovo mesto. Evo vam engleski prevod Biblije, malo je daleko da biste mogli svi da vidite, ali ovde 8. poglavlje, u 4. stihu, samo malo da i ja sada odavde pronađem, evo ga ovde, kaže, and on the 17th day of the 7th month, the ark came to rest on the mountains of Ararat. Vi koji znate engleski, znate da kada stavite slovo s na kraju reči, mountains znači množina. Na planinama Ararat. Evo pogledajte sada sledeći prevod, dakle hrvatski prevod, odnosno prevod stvarnost, 8:4, evo nam, samo da ga nađemo, evo ovde, kaže ovako, a 7. meseca, 11. dana u mesecu korablja se zaustavi na brdima Ararata. Brdima Ararata. Znači, nije to samo jedno mesto, nego to je čitav jedan lanac. Čitav jedan lanac. O čemu se u stvari radi? Evo nas tu sada kod samoga Ararata. Imate u stvari teritoriju Jermenije, Irana, Iraka i Turske. Dakle, u 4 države se prostire Ararat.
To nije samo jedno brdo, jedna planina, nego čitav lanac planina koji se zove Ararat. Gde ćete tražiti onda Nojevu barku? Ono što je interesantno jeste da su drugi naučnici koji su posmatrali sve to područje, kaže ne radi se o ovom mestu za koji su nas doveli, gde smo prvi put išli, nego kaže postoji jedna druga planina, a to je ova Agridag. I neki su kazali tu se nalazi Nojev kovčeg. I imali su na neki način, smatrali su da imaju osnovu zbog toga. Zbog čega? Zato što je poslata jedna ekspedicija koja je išla gore i koja je navodno donela čak i drvo koji su uzeli od strane iz toga kovčega. I ako se sećate pre nekoliko godina, CNN je pokazivao jednu dokumentarnu emisiju u kojoj su kazali da bili su ljudi, pronašli su Nojev kovčeg, čak su i doneli. A onda su malo ispitivali stvari i u časopisu Time, engleskom časopisu Time, morali su javno da se izvinu. Zbog toga što taj čovek koji je kazao da je pronašao Nojev kovčeg, nikada u životu nije ni bio u Turskoj. Ni bio u Turskoj. A kamoli na ovome brdu i da je nešto pronašao. Dakle, na kraju je ispalo da je to samo priča, da je to samo izmišljotina. On je u stvari hteo da se naruga onima koji su hrišćani zbog toga. Ali mi ćemo ići na jedno drugo mesto koje se zove Tenderik, gde se opet smatra da je tamo pronađen kovčeg. Dakle, druga planina, drugo brdo. A imali su i određenu osnovu za to. Pogledajte, ovo je satelitski snimak 1959. godine, gde pokazuje i strelicama da ima tu naslućivanja, da to izgleda kao da je to Nojeva barka. I čak pogledajte sada kada se to još približi, stvarno po dimenzijama koje su nađe da je to bilo, stvarno se smatralo da se dogodilo. To je bilo 59. godine. 1960. godine poslata je jedna ekspedicija, jedan televizijski voditelj koji se zvao John Vandeman, TV voditelj, poveo je ljude sa sobom da bi otišli tamo i da bi nešto našli. I stvarno su nešto našli. Kao što vidite ovde, dakle vidite, postoji neki oblik i dužina i širina koja liči na Nojev kovčeg. I onda su kao nestručnjaci hteli malo kopaju tu, uzeli su čak eksploziv, postavili su ga i razneli jedan deo da bi videli šta tamo ima unutra. To jedan pravi arheolog nikada neće uraditi da eksplozivom pronalazi kopa stvari. Ali oni su to uradili. 1974. godine Rene Norberger će napisati knjigu o svemu tome. Ali morat će svi da budu iskreni, da u stvari nisu ništa našli. 1977. Ron White, vidite ga ovde, isto tako dolazi na ovo područje, na isto to mesto, istražuje ovo mesto, ali veoma stručno i ništa nije našao. 1978. godine događa se zemljotres u tom kraju i tada se to područje, navodni kovčeg malo, odcepio, odvojio i onda su gledali unutra u tu pukotinu i ništa nisu našli. Dakle, bila su zatim razna merenja. Merili su unutrašnjost, odnosno ispitivali samu zemlju. Jeste da je ona imala više ugljenika u sebi. 80. godina čak su sa detektorom za gvožđe bili tu i tražili su, ali ništa nisu našli. Geolozi u stvari objašnjavaju da ovakva jedna zemljina formacija, koja se zove sinklan, sinklan je izraz za nabijanje zemljišta. Slučajno se dogodila da je to stvarno po dimenzijama ono što Biblija kaže kolika je barka bila, ali u stvari unutra nema ničega. Gde je u stvari Nojev brod? Mi ne znamo.
Neki su pokušali da naprave neku rekonstrukciju. Evo imate ovde čoveka koji se zove Johan Heiders, Nemac inače. Napravio je, pogledajte, kao po dimenzijama izgled broda. Možete ući unutra i možete vidjeti te prostorije. On je čak zamislio i napravio neki redosled na kom nivou su koje životinje mogle da budu, tako da su sve mogle da stanu. I pogledajte, zaista jedna velika barka, jedan veliki brod, ali pravi brod, Nojev kovčeg, nije pronađen. Ja bih želeo da na kraju odemo u Jerusalim i da posmatramo samo jednu poruku koju je sam Isus Hristos dao. Isus govori o samome hramu, samome Jerusalimskom hramu. Dakle, Solomon je sagradio prvi, Zorovavelj je obnovio drugi, Irod je dogradio treći koji je bio za vreme Isusa Hrista. Isus u stvari kaže, sedeći na gori, Isus kaže neće od ovoga ničega ostati. I kada se popeo gore na goru, učenici ga pitaju, kaže nam kada će to biti, kada će to biti i kada će biti kraj ovoga veka. Isus u Matejevom evanđelju u 24. poglavlju u 2. stihu odgovara, a Isus reče im, ne vidite li sve ovo? Zaista vam kažem, neće ostati ovde ni kamen na kamenu koji se neće razmetnuti. Ni kamen na kamenu. Posjetili smo ovo mesto koji se, sjećate se da sam vam pokazivao prvoga večera, gde se nalazi onaj muzej gde se čuvaju rukopisi Svetoga pisma, dakle rukopisi, manuskripti. Veoma blizu, pre nego što odete tamo, nalazi se ovakva jedna maketa, sazidana od cigalja, ali maketa, kako je mogao da izgleda u to vreme, dakle sam Jerusalim i kako je izgledao sam hram. Dakle, hram je zaista bio predivan, monumentalno nešto, prekrasno, Jevreji su se ponosili tome, a Isus kaže, neće ostati ni jedan kamen na drugom. I pogledajte ostvarenje. Kada dođete na to područje gde je nekada bio hram, vi jednostavno imate čistu, golu platformu. Jeste kamenje pod onoga vremena, ali nema ničega. Rekao sam, tu se nalazi džamija, Omarova džamija, koja u stvari je na mestu gde je bila svetinja nad svetinjama, ali nema ničega. Sve je prazno. Sve je prazno. Sada posmatramo iz daljine, dakle, s to područje, ovde gde je sada zemlja i gde su ova drveća posađena, tu je u stvari bilo predvorje, dvorište u koje su ljudi ulazili, a onda bi išli dalje prema, dakle, svetilištu, odnosno sveštenik bi ulazio u svetinju, odnosno svetiju nad svetinjama. Jedina stvar koja je ostala jeste ovo. Jedino je ostao zid plača, gde Jevreji dolaze tu stalno, oplakuju svoju sudbinu, žale za onim što su izgubili. Jer pogledajte, samo s druge strane zida, vidite vrh Omarova džamije. I to oni ne kontrolišu i ne mogu nikako da prihvate tu činjenicu. Hram je spaljen, hram je uništen 70. godine naše ere. Rimski vojskovođa Titus je opkolio grad, rekao je vojnicima, ne smete dirati hram. On je znao da je hram predivan, da je to jedno, nikada ga nije vidio, ali je slušao o tome i hteo je ali vojnici kad su ušli unutra, milion ljudi od strane Rimljana i od strane Jevreja su izgubili život u sukobu oko osvajanja Jerusalima. I vojnici kad su ušli unutra, ubijali su sve pred sobom. Došli su do hrama i tu su se sakrili Jevreji, oko 2000 njih, koji su provocirali Rimljane i neko je od gore bacio baklju, sve se zapalo, svi su izginuli. Sve je bilo izgorelo, a onda sutra ujutru, kada su vojnici došli, hteli su da dođu do zlata kojeg je bilo jako mnogo, sve su poremetili, sve su sklonili da bi došli do zlata i tako se proročanstvo ispunilo. A onda Isus kaže, isto tu Matej 24:6, čućete ratove, glasove o ratovima, gledajte da se ne uplašite, jer treba da to sve bude, ali nije još tada kraj. Ratova je uvek bilo, zar ne? I uvek su se sukobljavali jedan grad protiv drugoga grada, jedna država, pokrajina protiv druge, ali iza nas su 2 svetska rata. Pogledajte šta kaže 7. stih, jer će ustati narod na narod i carstvo na carstvo i bit će gladi i pomori. Šta da kažemo o gladi?
3/4 čovečanstva danas gladuje, nema šta da jede. Samo danas će umreti više od 200.000 ljudi od gladi. 20.000 dece od gladi. A u 7. stihu dalje tekst kaže i zemlja će se tresti po svetu. Šta da kažemo o zemljotresima? Pa nije bilo tako jako davno kada je bio tsunami. Šta je bila posledica? 300.000 ljudi. Nije bilo tako davno, prošle godine, Haiti, 200.000 ljudi. Šta se to događa? Pa evo, juče smo doživeli, zar ne? Šta je bilo sa požarima u Sovjetskom savezu? U Grčkoj? Šta se to događa? Pogledajte Otkrivenje 11. Otkrivenje 11:18, šta kaže tekst? I neznabošci se prognjeviše, i dođe gnjev tvoj i vreme mrtvima da se sudi i da se da plata slugama tvojim, prorocima i svetima i onima koji se boje imena tvog, malima i velikima, i da se pogube oni koji zemlju pogubiše. Šta je čovek uradio? Zagadio je vazduh, zagadio je vodu, zagadio je zemlju, jednostavno sve je zagađeno, sve je uništeno. Sve samo zbog koristi, zbog novca. A onda u Lukinom evanđelju, vraćamo se u Lukino evanđelje, 21. poglavlje 25 kaže, ljudi će umirati od straha i očekanja onog što ide na zemlju, jer će se sile nebeske pokrenuti. 5. stvar koju Isus kaže jeste uznemirenost među ljudima. Pa zar nismo stvarno u strahu? Šta će biti sutra? Brinemo se hoćemo li još uvijek imati posao koji danas imamo. Brinemo se šta će biti sa našim penzijama. Brinemo se šta će biti sa našim unucima. Šta će biti sa decom. Ajde, dobro, ja ću nekako preživeti, mislimo u sebi, ali šta će biti sa njima? Uznemirenost, zar ne? Vraćamo se u Matejevo evanđelje. Matej 24:23 kaže, tada jedno novo područje. A ako vam ko kaže, evo ovde je Hristos ili onde, ne verujte. Jer će izići lažni Hristosi i lažni proroci i pokazat će znake velikih čudesa da bi prevarili ako bude moguće izabrane. Eto vam kazahu napred. Ako vam dakle kažu, evo ga u pustinji, ne izlazite. Evo ga u sobama, ne verujte. Okultizam. Razni lažni, spektakularni događaji. Samo da bi se zasenili ljudi. Lažni proroci koji kažu ja ću vam kazati sudbinu i onda to rade na razne načine. Ja ću ti proreći sreću, pa ne mogu ni sebi da proreknu, a kamoli drugome. Da ne govorimo o lažnim prorocima i lažnim Hristosima koji se pojavljuju. Tamo se pojavio, onamo na drugom mestu. Šta se to događa? Isus kaže, bit će to. A onda 12. stih. I što će se bezakonje umnožiti, ohladneće ljubav mnogih. Imate kao na kantaru. Nečega ima manje, a nečega drugo ima više. Znate, kao na tasu. Više bezakonja, više zla, a čega manje? Kaže, manje ljubavi. Gde bi ljubav trebalo najviše da bude? Gde? U porodici. A da li je ima? Šta se događa sa našim porodicama? I ko strada onda? Najviše? Deca. Ja. A Isus je rekao, čitamo Jovanovo evanđelje, 3. poglavlje 16. stih. Jer Bogu tako omilje svet, da je i Sina svog jednorodnog dao, da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Šta Isus kaže? On je taj koji je sebe dao. On je taj koji je raširio ruke na krstu. Da nas zameni. Mi smo ti koji smo grešili. Mi zaslužujemo smrt. Ali Isus to uzima na sebe i plaća cenu otkupa za sve one koji žele da ga veruju. I jeste umro, i jeste sahranjen, ali Sveto pismo kaže da je 3. dana vaskrsao. Da li to može da bude istina? Mi ćemo sutra govoriti o tome. I onda je otišao u nebo. Ali zapazite šta je kazao. Čitamo isto ovde u Jovanovom evanđelju, u 14. poglavlju 1-3. Da se ne plaši srce vaše. Verujte Boga i mene verujte. Mnogi su stanovi u kući oca mog, a da nije tako, kazao bih vam, idem da vam pripremim mesto. I kad otidem i pripremim vam mesto, opet ću doći i uzet ću k sebi, da i vi budete gde sam ja. I to je posljednje proročanstvo koje će se ostvariti.
Mnoštvo proročanstava postoje. Za Isusa Hrista, od njegovog rođenja do vaskrsenja, vezani su 40 proročanstava. Svi su se ispunili. Proročanstva koja su od tada pa do naših dana bila prorečena, bili su ostvareni. Da li možemo verovati i u ovo proročanstvo kada je Isus kazao doći ću ponovo? Ovo je obećao nelažni Bog i on će to i ostvariti. I moja je želja da u stvari vidimo poruku iz Svetoga pisma iz ovih događaja. Gradovi koji su postojali, koji potvrđuju, jer je arheologija u stvari pokazala da ono što je zabeleženo u Svetom pismu, istorija nije poznavala ranije, da je potvrđeno da je to tako. Da su se događaji koji su rečeni da će biti zaista isto tako ostvarili. Možemo verovati da će i taj posljednji o Hristovom ponovnom dolasku biti ostvaren. Kada ne znamo, Isus kaže, niko ne zna ni dan ni čas. Ali kada se sve bude ostvarilo, Hristos se vraća. Pitanje je samo ko će od nas biti spreman za taj dan. Neka Gospod učini da to budemo svi.